Najavljujući prošle godine kako će Srbija po ugledu na najrazvijenije zemlje poput Nemačke, Austrije i Švajcarske uvesti dualno obrazovanje, premijer Aleksandar Vučić objasnio je kako će to učenicima i studentima omogućiti da iz klupa izađu spremni za tržište rada, a Srbiji pomoći da se približi modernom svetu. Kako izgleda toliko hvaljeni dualni sistem školstva u Nemačkoj i da li je moguće primijeniti ga kod nas, istraživala je Katarina Radović. Dualni model stručnog obrazovanja podrazumeva da učenici po upisu stručne škole zasnuju i radni odnos u kompanijama koje ih uporedu sa školovanjem za određeno zanimanje osposobljavaju znanjem i veštinama potrebnim za praktičan rad. Ovaj vid edukacije primenjuje se u većem broju evropskih zemalja, ali je najpoznatiji i najuspešniji onaj u Nemačkoj. 3800 preduzeća u 2015. godini sprovodilo je dualni sistem obrazovanja. U ovom sistemu tokom protekle godine učestvovalo je oko 15.000 učenika sa teritorije grada Frankfurta. Levo Nulja već 4 meseca radi na benzinskoj pumpi u blizini Frankfurta u okviru svog školovanja. Nedelju dana ide u školu, a 2 nedelje radi na pumpi. Tu uči sve što mu je potrebno da bi jednog dana mogao i sam da vodi pumpu. Zadovoljan sam uslovima rada na pumpi. Mogu da pitam sve i baš mogu da naučim sve što mi treba da bih bio dobar menadžer. Plata, da, plata koju primam zadovoljava moje potrebe. Njegov šef, Mihajl Rajs, smatra da je dualni sistem obrazovanja veoma dobar, a kroz ovu pumpu prošlo je više od 40 rođaka koji su uspešno savladali posao i danas su menadžeri nekoliko benzinskih pumpi u cijeloj Nemačkoj. Trudim se da učenike naučim tako da se ophode prema kupcima, kako da uvek sa osmehom obavljaju svoj posao, kako se prodaje svaki od artikala na pumpi. Već nekoliko godina smo u sistemu dualnog školstva i vidim da su svi zadovoljni. Mi jer obrazujemo đake za budući život, a ovi jer dobijaju kvalitetno znanje, a za svoj rad su plaćeni. Da bi firma mogla da uđe u sistem dualnog obrazovanja, potrebno je da ispuni dosta uslova. Radnici u firmama moraju da budu adekvatno obučeni za rad sa đacima, a firme opremljene za što se godišnje troši na desetine hiljade evra. Da li su ispunili uslovi i mogli da podučavaju đake, strogo kontroliše Privredna komora Frankfurta. Privredna komora Frankfurt nadgleda sprovođenje dualnog sistema. Kontrolišemo sve ugovore između poslodavaca i đaka, spremamo testove za polaganje ispita, učestvujemo u pripremanju programa praktične nastave. Bez našeg odobrenja i kontrole firma ne može da uđe u ovaj sistem obrazovanja. O tome koja zanimanja će školstvo da obrazuje, odlučuje privreda u saradnji sa birom za zapošljavanje. Da bi se upisala željena škola, potrebno je da se pronađe poslodavac koji želi i ima mogućnosti da vas nauči određenom zanatu. Tek tada se upisujete u školu. Werner von Wieser škola u Frankfurtu već 50 godina sprovodi sistem dualnog obrazovanja. Svake godine ona upiše 500 novih studenata, a oni mogu da biraju između 3 smera: informacione tehnologije, elektrotehnika i mediji. Franciska Piro je jedina devojka na smeru za informacione tehnologije. Kaže da je ovaj sistem obrazovanja odgovara jer sve što nauči u školi može da primeni u praksi u jednoj od najpoznatijih IT firmi u Frankfurtu. Od uvek su me interesovale informacione tehnologije. Smatram da ću kao jedina devojka u odeljenju brže da se izborim za posao. Imamo odlične profesore i sve što ovde naučim bez problema mogu da primenim u praksi. Jedva čekam da završim školu i zaposlim se. Već sam biografiju poslala na nekoliko adresa. U Srbiji su mišljenja stručnjaka oko dualnog obrazovanja podeljena. U Novom Pazaru ima onih koji su spremni za uvođenje ovog sistema. Srednja škola za dizajn tekstila i kože u Novom Pazaru jedna je od retkih ili možda jedina škola, srednja škola u Srbiji koja bi mogao da se primeni dualni sistem obrazovanja. Opremljena je najsavremenijim mašinama, adekvatnim nastavničkim kadrom, ali trenutni sistem obrazovanja ne dozvoljava da đaci provode više vremena učeći praktične veštine. Jer mi smo jedna od retkih škola, ne samo u Pazaru, nego u Srbiji šire, koja može sve učenike koje završe u junu mesecu maturu da se zaposle, što je u ovim teškim vremenima, čini mi se, jako dobro. Srednje stručne škole u Srbiji željno iščekuju promenu u sistemu obrazovanja, ali i razvoj privrede, kako bi đaci praktično mogli da se obrazuju, a uz to i nešto da zarade.